Radovi na rekonstrukciji vodovodne mreže u Senjskoj ulici su u završnoj fazi. Zamena vodovodne mreže, dužina je negde oko 150 metara, a vrednost radova 1,5 milijuna dinara. Kao što ste rekli, ovo je u završnoj fazi, imamo još nekoliko priključaka i očekujemo do kraja ove nedelje da svi radovi budu završeni. Naravno, posle toga ide asfaltiranje i uređenje ove ulice. Te radove realizovaće javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, a ekipe vodovoda svoj posao nastavljaju u Sarajevskoj ulici. U delu ulice Sarajevska, znači opet ulica otprilike oko 150 metara gde ćemo raditi na zameni vodovodne mreže. I ono što sledi paralelno to su i sela, ja već za neki dan očekujem početak radova na zameni vodovodne mreže od Krupca do Velikog Sela. Mi smo već uradili zamenu 3 km od Krupca prema Trnjani, sada sledi znači ovi radovi Krupac, Veliko Selo. Ta mreža kao i ona prethodna o kojoj sam govorio prolazi uglavnom kroz privatne parcele, kroz njive i bilo nam je jako teško da mrežu održavamo ili da nađemo eventualne kvarove. Sada će ići nožicom puta tako da ćemo praktično ići na javnu površinu i očekujemo da ovo smanji mogućnost eventualnih nestašica vode kada govorimo pre svega o Krupcu Velikog Sela. Za ove namene vodovod izdvoji svake godine oko 50 miliona dinara, a zameni se oko 5 km vodovodne mreže. Ove godine očekuju da to bude i više. Nikolić navodi da su u prvih 5 meseci rekonstruisana 4 km mreže u gradu i selima.